Zdravo. Ćao. Drago mi je da sam te upoznala. Takođe. I baš mi je drago što si htela da upoznaš Goranu. Hvala ti. Znaš, ti si najbliže što smo došli Petru. Ovo je Minja. Jeste. Moja drugarica. Drago mi je. Da. Ja radim tu iza. Pa ako vam nešto treba, vi mene... Minja! Biću iskrena na početku. Petar mi je rekao da puno toga znaš o sportu. Biću i ja iskrena. To je istina. Pa znaš kako, ja sam Petra naučila kako da navija i za koga. To si znači ti bila. I onda se odjedanput pojavljuje devojka koja, kako on kaže, navodno poznaje sport više nego ja. Ja sam to morala da proverim. Samo izvoli. MVP NBA lige. A te to kumpo? Koje godine je Inter osvojio tripletu? 2010. Ko je dao drugi gol u Salzburgu za prolazak u Ligu šampiona? Ben, ali bi ga pripisala Degini. Opa, prati se zvezda. To je zato što sam čekala 4+ tiket. Bila dobra kvota. Ko je odbio da da peškir Bodirogi u Indianapolisu? A daj, ajde nešto teže. Čoveče, sve znaš. To bi još i mogla da poštujem da ne navijaš za... A to se nikad neće promeniti. Moramo nešto da se dogovorimo. Šta da se dogovorimo? Kako najlakše da prestaneš da navijaš za taj klub, a počneš da navijaš za pravi klub? To je moja prošlost, moja sadašnjost i moja budućnost. Ej, mi smo prvaci Evrope u fudbalu. Hello, prvaci Evrope u košarci. Đorđević u posljednjoj sekundi, sećaš se? Još samo da mi kažeš da navijaš za Barsu. Za Barsu? Kari Pešić je jedino što gotivim u toj Barceloni. Navijaš za Real? Naravno da navijam za kraljevski klub. Rekorderi Evrope u titulama, u košarci, u fudbalu. Gospodski klub. Ja sam bila 4. razred kad je Mijat dao onaj gol u finalu Lige šampiona. Moram da ti ispričam nešto, ali Petru ne smiješ nikako da kažeš. On je cijelu tu tekmu prespavao. Ja sam ga probudila tek kad je pao gol. Hteo je da se ubije. Zesaš. Ali dobro, taj gol nije lep kao Zidanov protiv Leverkusena. Ili Belo protiv Liverpoola. Da. Ali se računa. Računa se, nego šta. Ej, pa Real igra večeras. Treba ti i ja da odigramo jedan tiket zajedno. Imamo 15 minuta. Taman.